Bivša učesnica zadruge Sanja Stanković, koja važe za jednu od najatraktivnijih zadrugarki, istakla je da joj muškarci nisu potrebni za obavljanje bilo kakvog posla, budući da se muških poslova latila još kao mala. Kad sam bila mala, mešala sam malter i želela sam da radi muške poslove. Verovali ili ne, bila sam prava muškarača. Iako se ne razumem baš u građevinske poslove, nije mi teško da bilo šta uradim, a i brzo učim, rekla je Sanja, koja je još dok je bila tinejdžerka počela da radi sezonske poslove. Moja majka je bila samohrani roditelj i ako se trudila da mi obezbedi osnovno, moje drugarice su uvek imale više od mene. Zbog toga sam veoma rano počela da radim. Želela sam da sebi obezbedim lepu garderobu i ostale sitnice. U srednjoj školi sam tokom svakog letnjeg raspusta radila na plantaži višanja. Brala sam ih, a nakon berbe sam radila u hladnjači. Tako sam želela da olakšem mami, istakla je Sanja Stanković za portal Alo.rs.